Idemo u nekom slabaškom u pleksiglasa staklu. Među tigrove. Eno ga tigar. Evo ih tigrovi. Ovo su neki smešni. Ja uđe u ovome da me pojedu tigrovi. Mogu samo da čutiš malo majku mi jedan, Vlasno snima. da jedan bude snimak kako treba. Da jedan samo bude. Sad kada tigrovi beže.